tako je mekana i tako je sočna. Sad možemo da isečemo lepo na kocke. Jedan predivan recept za divnu pitu sa mesom. Stavit ću u tiganj vrlo malo ulja. Ovdje sam pripremila 2 glavice crnog seckanog luka, pa ću to da propržim da dobije lepu zlatno-žutu boju. Čim dobije zlatno-žutu boju, dodat ću, ovdje imam 500 grama mlevene junetine i začine. Sad mogu da dodam meso, pa ćemo to lepo da isto upržimo i da dodamo, ja dodajem so, biber i obično začin stavim malo. Malo soli, pola kašičice bibera i dodat ću začin. I sad ćemo to sve lepo da ispržimo i to će nam biti fil za ovu predivnu pitu sa mesom. Fil je gotov, sklonimo sa strane i sad ćemo da napravimo preliv za ovu pitu. Za preliv nam trebaju 4 jaja. Sve to stavimo u jednu činiju, pa ćemo da mutimo žicom, nema potrebe mikser. Dodamo malo soli. Ovdje dodajem 200 ml jogurta, 100 ml ulja, pola čaše kisele vode, i ovdje dodajem 1 kesicu praška za pecivo, promešamo i taj preliv nam je spreman. Treba nam pakovanje kora za pite i stavljamo po 2 kore. Ja sam stavila papir za pečanje jer će posle da ide preliv. Stavimo 2 kore, a onda stavljamo pa malo fila sa mesom. Nema potrebe mnogo jer ćemo da ređamo tako 2 kore, pa onda fil i sve tako dok ne potrošimo pakovanje kora. Opet idu 2. Ja sam isekla, pošto mi je dimenzija taman za ovaj pleh, a vi možete i onaj veliki pleh od šporeta, pa da ne sečete kore kao ja. Jedna lepa pita sa ovim prelivom, jako zanimljiva, a ukusna, mekana, super pita na brzinu. Stavit ću vrlo malo ulja jer ulje već ima u preliv, ali mora da malo zamastimo. I sad dodajemo zadnje 2 kore. Spustimo je lepo rukama dole, pa uzmemo nož i sečemo na kocke, skroz do dna, kako bi preliv lepo ušao unutra. Sad kad smo lepo isekli, sad imamo ovaj preliv, pa ćemo lepo da prelijemo sve preko cele pite. Sve će to lepo da upije, znači sve stavimo preko, ali ćemo da čekamo 15 minuta da sve lepo upije, a onda pečemo na 180 stepeni nekih 30 minuta. Ja ću da vam kažem koliko sam ja pekla. Pitu sam pekla tačno 30 minuta. Pogledajte samo kako je ona lepo nadošla. Miriše cela kuća, da se malo prohladi, a onda ćemo da probamo. Tako je mekana i tako je sočna. Sad možemo da isečemo lepo na kocke. Jedan predivan recept za divnu pitu sa mesom. Toliko je lijepa ova pita, vidite i sami da je pleh ovaj baš velik, a ona je tako sočna, puna fila. Za mene je jedan najlepši recept za pitu sa mesom kad pravimo i to je baš zato što pravimo sa ovim prelivom, pa je to tako sočno, mekano, lepše od bureka, verujte mi. Ja sam sigurna da ćete da probate ovaj recept za doručak ili za večer. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj recept. Znam da će vam se sviđa i da ćete da budete oduševljeni. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.